čunture. Ne mogu da gazim ovdje. Nemoj da gaziš. Te vadimo se trokrake posle. Vidi ga kučka, ali beži, majke mu ga zabijem. Flaška je četvorka. Doći ispred tebe, Igore. Doći ispred tebe, lepo ga štale kumci. Evo ga ovdje, Igore. Pa ne mogu da pričam ovdje. Razumeš? Ako treba za nas to ovdje. I ulov se našao u kandžama mladog Igora Čorkovića. Bravo, Karp Team Majdanpek. Je uspeo da uhvati još jednu ribu. Jebem ti papuče, daj, papuče mi stalo jebem. Jebem ti papuče. Sam da se po... O, pozdrav, pederija, za mene ništa, boli vas uvo. I posle kratkog pozdrava, ponovo smo u emisiji. Daj sak. Daj sak. Sak. Šifra, daj sak. Saks, daj, saks, aj, daj sak. Ne mogu i ovo. Uzmi, daj sak, pa ćemo to. Aj. Ne pričaj, kume. Ko je zabacio trojku? A? Ko je zabacio trojku? Zipa, zipa. Daj da se slikamo s njim, bre. Komu jebe mater, bre? Daj, bre, beži. Poću da imam sliku, majke mi. Informacije, snimaj to, poslije ćeš da pokažem. Šta je?